Hvala svima koji verno prate naše emisije i žele da pomognu u radu naše produkcije. Možete nas podržati simboličnom donacijom ili kupovinom naših proizvoda na sajtu balkaninfo.rs. Dobar dan, poštovani gledaoci, pratite intervju produkcije Balkan Info, ja sam Nemanja Oblaković, Velibor Vukašinović je moj današnji sagovornik. Veljo, dobro mi je došao, nema više da potrebe da te predstavljam, svi znaju ko si. I evo, jedna pomalo unikatna emisija, prvi put sam bez papira zato što toliko imamo tema da nam nisu potrebne. Tako je, ja sam s jednim papirom slučajno, odnosno ne papirom, nego knjigom koju toplo preporučujem, Hijerarhija zaverenika, Komite 300, dr. Džona Kolona. Ovo je prvo izdanje knjige, ne reklamiram, nego kažem da to svako ko je intelektualno radoznao, ko želi da zna šta se zbiva, treba da pročita kao knjigu. Apsolutno. To nam je ujedno i pozadina prve teme koje se možemo dotaći, a to su takozvani međuizbori u Americi, koji su ovaj put specifični zbog više stvari. Ako krenemo od pitanja na koja se oslanjaju demokrate, bilo je pravo na abortus, zatim ono što je Joe Biden naslovio kao udar na demokratiju zbog, recimo, preispitivanja rezultata izbora, i ako to uporedimo s onim na što stavljaju akcenat republikanci, a to je samo ekonomsko pitanje, čini se da su demokrate ovaj put igrale na neke minorne tačke i da se to nije baš ispostavilo kao neka preterano genijalna strategija. Pa ja lično mislim da je njima, pre svega u startu, veliki minus bio, nije zaboravljeno da, su pre dve godine pokradeni izbori, da je bilo sasvim jasno da je Trump odneo pobedu koja mu je oduzeta, pa su mu iza toga pravili razno razne uvidurbe, ali u svakom slučaju oni znače, ovo je bilo malo na mišice i na silu, recimo da je bilo tešnije nego što bi ja očekivao, jel tako, ali u svakom slučaju ta čitava priča i sve pravo na abortu, sa transgenderizmom, sa slavljenjem vojne moći Amerike, upravo zbog istog razloga, sa deindustrializacijom Amerike, koja je davno počela, tako, naravno pod tom štabednom palicom upravo demokratske stranke, da to negde treba da se zaustavi, da to je ipak značajno, ta promena stava, promena javnog mnjenja, mišljenja javnog mnjenja o svemu tome i tako dalje. Ovo je svakako poraz, početak poraza demokratske stranke. Eto, prvi put možda imamo na američkim međuizborima da aktuelni predsednik nije vodeća figura, tačnije činilo se sve da se Biden što manje pojavljaju u javnosti, a nekadašnji predsednik Barack Obama je taj koji opet preuzeo palicu, i doslovno imamo čoveka koji je bio pre nekoliko mandata, a nemamo ličnost koja u ovom momentu vodi, makar figurativno. Pa da, ali apsurd je za jednu Ameriku, ujedno i bruka u svetskoj javnosti i tako dalje, da forsiraju čoveka koji je dementan u toj meri, da ne kaže ništa gore o njemu, ali pričali smo mi o emisijama, o svim njegovim promašajima, rukovanjima sa vazduhom, traženjem majke Meri, koja je umrla pre 15 godina i tako dalje, padanjem iz aviona. Još novih bisera ima, ali da ih ne ponavljamo, očigledno se radi o dementnom čoveku koji ima puškice, znači čedovljice na kojima je napisano šta treba da izjavi, ako ukoliko ih slučajno zameni, onda ispadne haos, može do Trećeg svetskog rata da dođe zbog njegove demencije, grubo. Ilustrujem sve to, ali apsolutno je on jedna figura beznačajna po meni, on iz puškice, odnosno iz onoga što je napisano, može da saopšti. I to je bilo da u jednoj emisiji to je. Da, šta ovi iz hijerarhije, kako bismo rekli, zaverenika, žele da postignu i tako dalje, oni su i dalje uporno, oni nemaju bolje kandidate, je li tako? Ja ne znam ko je lošiji, sadašnji predsednik Američkih država ili osoba koja se ne pojavljuje, potpredsednica Sjedinjenih Američkih država. Dakle, to je negde na silu progurano i ne znam šta će značiti za Ameriku. Mislim, u svakom slučaju smatram da je Amerika, Sjedinjenih Američkih države su toravina u propadanju, u padu jednom. To je svesna odluka upravo tog Komiteta 300, vladare i senke i tako dalje, da se izvrši deindustrializacija. Iz jednog takvog razloga je ubijen i John Fitzgerald Kennedy, iz tog razloga je
dok nije shvatio o čemu se radi, izvršen atentat na Ronalda Reagana, kog je on preživeo i tako dalje, ali tu počinje nagla deindustrializacija Amerike, još nekih država, kao što su, recimo, Italija, kao što su, to je glavom platio Aldo Moro, u jednoj organizovanoj akciji preko crvenih brigada koje su finansirale upravo američke službe. Zna se kako je završio i najinteresantnija stvar je bila što sam ja u poslednje vreme, bavajući se malo tome, shvatio da je predsednik socijalističke partije, Bettino Craxi, koji je završio život u Tunisu. Video sam i tu kuću u kojoj je živeo, morao da napusti Italiju, ali bio član tog Komiteta 300. Znači, Komitet 300 je plus minus, je li tako? Nekoliko ljudi, jedno telo koje iz senke upravlja sveta. Donosi odluke o svemu, preko stotina i stotina instituta, raznoraznih univerziteta i tako dalje, plete jednu mrežu, svetsku mrežu, u stvari, moći, vlasti i tako dalje, uništavajući Ameriku. Šta je zapravo značilo? Značio taj udarac deindustrializacije Amerike koja je počela intenzivno u vreme Reagana. To je značilo gašenje svih čeličana na istočnoj obali, gašenje automobilske industrije, okretanje nekim novim ekonomskim zemljama od kojih su pravili ekonomski dio i tako dalje, ali ta deindustrializacija je u stvari i delo na neki način onoga što se nakon velike krize 2008. godine stvorilo i što predstavlja financijsku moć sveta. To su tri investiciona fonda, BlackRock, Stain Street i Vanguard. To je bivši onaj penzioni fond i 90% kompletnog svetskog kapitala se okreće preko njih u stvari. Vratit ćemo se na onu prethodnu temu, ali prvo da se zadržimo kada smo se isto takli da nemamo previše oscilacija. Znamo kako su vršene selekcije po pitanju 300 Spartanaca. Tu je bila hrabrost i morao si da imaš muškog naslednika, inače nisi bio pogodan. Kako funkcioniše oko ove brojke 300? Vrlo slično, pa oni su uhvatili svake tradicije u stvari po nešto dobro, naravno da funkcioniše, svako ko je u tom komitetu 300 posjeduje, ima smisao da se tako ponaša i da tako radi, ali njihova ideja je depopulacija čovečanstva, znači njihova ideja je onaj Georgia Guide, nekoga od njih je tako koja je porušena kad je krenula čitava Afrika, njihova ideja je COVID, njihova ideja je svinjski grip, njihova ideja je sve o što se dešava u svetu. I oni, njihova ideja je na kraju Davos, ma šta mi mislili, oni svoju ideju sprovode. Samo što statistike imaju tako podašen sistem da statistike ne mogu da govore o tome koliko više ljudi, recimo, umire. Danas u odnosu na period od pre dve godine ili tri godine, dok nije počela ta priča sa uvodom u ovaj rat Rusije i Ukrajine, koji ne znam na šta će izaći na kraju. Neće se to tu završiti, jednostavno, očigledno. Pa da, i to je sad već jasno svima. Ono što ljudima možda nije jasno jeste kada govorimo o tom broju 300 ljudi, rekao se, rade selekcije prema njihovim sposobnostima, uzima se od svake kulture iz različitog miljea, ali verovatno prolaze slično oblikovanje na različitim mjestima i tu dolazimo do univerziteta širom Engleske i Amerike o kojima smo pričali pre početka emisije. Pa imaš Tavistock, imaš Brighton, imaš te specijalizacije u ranim danima razno raznih evropskih lidera, možeš neke da prepoznaš na vrlo interesantan način, ali to je inicijacija. Tako, tu počinje, možeš ti da prođeš put klasičnog nacionaliste, žestokog nacionaliste i tako dalje, ali ti si onog momenta kada oni kažu switch on, uključujemo te. Ti se uključuješ i onda si sušta suprotnost onoga za što si se u nekoj politici ili u političkom životu angažao, trudio i tako dalje. Tu sasvim sigurni načini postoje da se to utvrdi. Znači, ne možeš ti biti na polovima u političkim stavovima, odnosu prema sobstvenoj naciji, odnosu prema industriji, proizvodnji, sredstvima, deindustrializaciji
i na kraju krajeva depopulacije. Ali da li imaš utisak da je Srbija deindustrializovana zemlja? Intenzivno, ogromnim, brzim koracima to rade, to su počeli da rade u momentu kada su nam 1991. godine uveli sankcije prve. Znači, krenuli su intenzivnu deindustrializaciju, recimo ja sam bio probni pilot u vazduhoplovnoj industriji sa Socijalističke federativne republike Jugoslavije, mi smo bili na visokom nivou. Vojno-privredni sektor je bio na visokom nivou. Naša industrija je imala velike, velike sisteme, imali smo rafinerije, imali smo brodogradilišta, bili smo konkurentni. Mi smo naše avione, to je sofisticirana tehnologija, prodavali u inostranstvu, Libiji, Burmi, mnogim drugim zemljama i tako dalje, to je ipak visoka tehnologija. Mi smo imali ugovor, ja ću još jednom ponoviti, ako sam pričao, prekinem, molim te, znači, 1991. godine, 18. februara, bilo bi interesantno dovesti čoveka koji je vodio čitav taj program, Nenad Gojković, koji je bio načelnik druge uprave SDPR-a, tadašnjeg, on je u Fort Worthu potpisao ugovor za proizvodnju 5000 Galebova 4 za potrebe američkog vazduhoplovstva. Mi smo tu pobedili na konkursu 12 zemalja uže mi isporubilo, to je bio i Hawk, britanski i tako dalje, ispostavilo se da je nakon opsežnih ispitivanja veoma su temeljno to radili, mi smo i leteli sa pilotima koji su dolazili da vide kakve su mogućnosti performanse tog aviona i tako dalje, mi smo odneli pobedu. Ja mislim da je to ono bio naš vrhunac i ujedno naš kraj. Mi smo umeđu vremenu, znači, Viktor Lenac koji je pravio podmornice, Đuro Đaković koji je pravio delove tenkova, 14. oktobar, namenska industrija, svaka veća industrija i ole imala i svoj namenski deo koji je, ono, da nemamo neku grešu savesti, ali na kraju kraja oružje kupova nekomu treba, bili smo lideri pokreta nesvrstanih, onda smo imali jako interesantne planove, recimo izgradnje kopije fabrike aviona u Mosulu, u Iraku, još neke zemlje su bile zainteresovane, sa Gaddafijem smo prvim krenuli u čitavu tu priču. 250 Galebova Jastrebova je isporučeno, što je veliki broj aviona, ali ovo 5000, to je realnost. Znači, realnost je sa više tribina sa Gojkovićem, čak i on bio i gost, Nenadov. On je čovjek koji je vrlo sklon da ispriča priču o tom. Mislim, možemo i zajedno. Dakle, možemo da priredimo to, to bi prosto bila senzacija u ovom opštem bedaku, u ovoj opštoj situaciji bi ljudima u stvari pokazalo da mi možemo. Sad, i to je veliko pitanje, verovatno nemam boljeg sagovornika na tu temu, nije neka velika digresija. Gledao sam nekoliko emisija i o tom nuklearnom programu na tlu Jugoslavije i kako god se ljudi odnosili prema tome, nešto se radilo zatim o testiranju različitih modela aviona i o tome sam sa tobom govorio i privatno nešto i u emisijama. Koliko god to izgledalo nedovršeno i možda nesprovedeno u delu do kraja, nešto se radilo i to nešto nije bilo zanemarljivo, bilo je poprilično ozbiljno, da su okolnosti bile drugačije, verovatno bi bilo i bolje, ali kako od toga do ovog sada? Pa evo, mi smo obzirom na poziciju zemlje, tako zapad na istoku, istok na zapadu i tako dalje, jedno centralno područje, razvili znači taj institut Vinča, koji je imao jako mnogo Nuklearni institut Vinča, koji ima jako mnogo kooperanata pomoći te univerzitetske zajednice, mašinskog elektrotehničkog fakulteta, tehnološkog fakulteta i tako dalje. Tu su se ljudi bavili izuzetno visokim tehnologijama. Ono što ja znam iz priče, recimo, pokojnog profesora Ajdačića, Vladimira, da smo mi došli do atomske bombe, da smo je mi u Vinči i napravili. Kasnije sam saznao da je samo upaljač bio taj koji je trebao da svoji čitam u stvari, atomska bomba bi bila završena, reći šta još ukazuje na čitavu tu priču. Vrlo ozbiljan čovjek mi je rekao da je upaljač za nuklearnu bombu video u kabinetu dekana mašinskog fakulteta. Dva puta kada je dolazio, treći put toga više nije bilo. To je nastalo. To je taj prvi pokušaj i nas su otklonili iz te priče, jednostavno, međutim,
kada pričamo o tim, o pojavi NLO-a, sad ćete se pitati kakve to veze ima, znači, 1975. govorimo o onoj najezdi, onome što su, o čemu su pričali i general Rendulić, i general koji je bio i komandant vazduhoplovstva, nakon toga general Grahovac, znači kad direktno komandant kome se to dešavalo u vremenu kada je bio komandant 172. puka u Podgorici, 25 dana u januaru mesecu smo se vijali sa jednim neidentifikovanim telom koje je lebdelo negde na sredini u sred tog letenja tog 172. puka. To je bio puk za obuku u gađanju, raketiranju, bombardovanju, završna godina akademije, letenja u grupi, noću, pojedinačno noću i tako dalje. 25 dana smo se s tim zamajavali. U svakom slučaju, Tito bio u Vili Gala, došli su avioni iz Batajnice, da se sada ne ponavljam, jurili smo to, taj NLO, preko Jadrana. Međutim, on je bio uvijek na graničnici zahvata, znači radi se o inteligenciji. I vrlo dugo sam se ja pitao, ja sam ga na više mesta video u vazduhoplovnoj bazi Zemunik te godine, piloti civilnih aviona su ga viđali, su viđali, u stvari, flotu toga, ne samo jedno, iz kabina svojih aviona i tako dalje. Kasnije sam saznao da je te 74. godine potpisan ustav novi, je u stvari usvojen ustav Socijalističke federativne republike Jugoslavije, kojim smo mi definitivno postali konfederacije. On je bio uvod u rasturanje Jugoslavije. I to je značilo određenu opasnost zbog, postoje strah od toga kako će ko reagovati na to. I ustanovio sam da se ti NLO-i u stvari pojavljuju u momentu kada postoji atomska opasnost. Negde. Šta se naime dešavalo te 73. 4. 5. godine, kad se već odustalo od Vinče, u pogonu Maine, u Slavonskom Brodu i na još dve pozicije neke je rađeno na atomskoj bombi Hrvatskoj. Pre toga, u jednom momentu, u stvari, je general Viktor Buban, koji je bio komandant ratnog vazduhoplovstva, koji je bio ono pravi Jugoslovan, umro je igrajući tenis, da li je samo tako umro ili ne znam kako, nije bitno, je u popisu sredstava koje treba nabaviti za u narednom petogodišnjem periodu napisao da su nam potrebno dva aviona za nošenje nuklearnog oružja. Dakle, evo što se toga tiče, kakva je naša priča bila o svemu tome, znači to je onako separatno bilo, to je bila pretpostavka da bi moglo do neke pobune da dođe i to je bila varijanta, mi smo nuklearna sila, pa vi izvolite. Raspoloženje je bilo, studentar je pobunjeno i tako dalje, raspoloženje u vojsci nije bilo da se raspača država i tako dalje, međutim sve se završilo krvavim građanskim ratom kod nas. I sada smo gde? Svini. Dobro, šest da. Republike i dve pokrajine, tako. Neko nas je rasturio. Mi smo znači napravili taj deevolutivni proces od nuklearne bombe do rashodovanih aviona bez akumulatora. Do rashodovanih aviona, do uništene industrije, do uništene infrastrukture, do uništene, znači, do dovođenja, naravno, onih koji, na čijem smo nivou bili, gde smo postali samo jeftina radna snaga, je tako, gde imamo to dualno obrazovanje, gde se obrazujemo samo za to da motamo kablove ili tu nema mnogo nauke ili ono nauke što ima je otišlo u svet. Znači, naši pametni ljudi, naši pametni inženjeri, stvaralci su napustili, ja znam po vazduhoplovnoj industriji, glavnina mojih drugara sa kojima sam radio u vazduhoplovnoj industriji, kao probni pilot je otišla u Ameriku i to u sofisticirane vojne programe i tako dalje, gde su morali, bili pod zakletom i kad su otišli iz Amerike, da 5 godina ne smiju ništa da pričaju o tome gde su radili. Znači, Kanada, Amerika, radili su na tim programima u Brazilu, u Indoneziji, pa i Japanu i tako dalje, Južnoj Koreji, ali je to ova škola, znači, srpska ili jugoslovenska stvorila. Ovo možemo zapravo povezati sa tom pričom o američkim predsednicima, zato što ako krenemo recimo od Kennedy-a, sa muške strane se pominje Marilyn Monroe, sa ženske strane, tačnije, udovica od
Kennedy-a je da vezana za grčkog vrodovlasnika, onda smo imali Moniku Levinski koja je tako malo gulila kolena pred Clintonom i onda dolazimo do čoveka uz koga se ne vežu te afere, ali se ne vežu zbog toga što ne da je on sad prirodno izbalansiran, nego naprosto je recimo lišan svakog osustva muške energije, bez obzira što ona može biti u ovom slučaju i loša, ponekad i destruktivna, ali mi nekako volimo da vidimo tu živost i kao što ti reče i plašenje od uskršnjeg zeca i ispadanje puškica i to je nekako postalo normalno da se u prenosu uživo voditeljka sad menjem u vrati. Svojevrsno testiranje čovečanstva, evo upravo od Komiteta 300 Johna Folmana, testiranje stanovništva, znači mogu da ti uvalim šta hoću, jel tako, mogu jednog beslovesnog čoveka, za mene on to, jel tako, beslovesnog čoveka da vodi, jer tako, naciju koja bi trebala sutra da uđe ili da ne uđe u neki fajt sa svetskim silama, kakve Rusija već sada, mislim, kakve su Kina u narastanju, Indija u narastanju, uopšte zemlje BRICS-a u narastanju, Pakistan, Iran i tako dalje, on može da donese odluku koja može da bude pogrešna i koja može da uništi čovečanstvo. To je, mislim da on ipak držan pod kontrolom i pod nadzorom, a da se ne imešao naročito u posao izabran je obzirom da je dementa. Neko drugi kosi i vodu nosi. Sada tu ima nekoliko scenarija koji se najavljuju. Jedan je ponovni povratak Trumpa na vlast ili makar da bude predstavnik, što je on, možemo reći, već negde formalno i najavio republikanske stranke. Neki čak diskutuju o tome da bi Michelle Obama, doduše ona je, ako se nije zvanično razvela, onda u procesu razvoda od Baracka Obame možda pokušala da bude prva američka predsednica, ali opet tu je ta njena karijera u Hollywoodu koju juri, više se ne govori o zamjenici Bajdena, da li imaš tu neke predikcije? Ne, predikcija je da je definitivno to borba titana unutar Amerike, mislim, generalno je Trumpova ideja Amerika Amerikancima, što apsolutno se ne dešava, nego je Amerika u rukama, u kandžama, u stvari, evo, konkretno kažem, to Komiteta 300, starog plemstva i tako dalje, koji odlučuju zapravo u svemu. A vraćanje Amerike Amerikancima, nova industrializacija i tako dalje. Čudo je šta se desilo u Americi. Ko u Americi bio pre 20 godina i koja u Americi sada, kad ješ istočnom obalom, vidjet ćeš, tu se snimaju filmove o Terminatoru, u tim zarđalim industrijskim postrojenjima u kojima je Ford kada proizvodio automobile, u kojima je Pittsburgh, u kojom se su najveće čeličane na svetu bile i tako dalje. To su prizori strave i užasa. Sad, ovo je jedna varijanta i odnos prema NATO-u. Dakle, to je jedna zamena američke politike. Ja ću reći da Trump ni jedan rat nije počeo, a Bajdenovo okruženje je, ratuje sa svima, u stvari, veoma, doveli su po meni svet na ivicu rata. A i to je čudno, eto, prvi put se desilo da Trump, koga će mnogi označiti kao seksistu i mačo muškarca, prvi put ima veću podršku žena od, recimo, demokratske stranke. Pa recimo da, okej, mislim da ja se tu ne zaletim, ali on je normalniji po meni. Sa jedne biološke strane, normalniji čovjek. Možemo izolovano posmatramo i primate i tako dalje. Znači, treba posmatrati kako to funkcioniše, kako funkcioniše biologije. I šta je tu okej, šta nije okej, šta je u redu, šta nije. Kako smo, Bože voljom, na sve došli, kako smo se razmnožavamo, kako pravimo nove generacije ljudi i tako dalje. Znači, ovde je krenulo negde do jedne jako velike mentalne deformacije čovečanstva i to se, nažalost, proširilo i primilo na čitav sve. Znači, namećeš nešto što ja smatram da nije normalno, nije biološki okej, nije prirodno okej i tako dalje, ja to treba da prihvatim, da se divim tome i tako dalje, što je apsolutno sasvim suprotno od onoga o čemu sam prvo razmišljao, a i od onoga o čemu sam učio. Je li tako? Dakle,
to je pošast jedna strašna, šta se sa čovečanstvom dešava. Da iskomentarišemo tu još jednu pojavnost, ne znam do duše ima čoveka u pitanju, je demokratski kandidat koji je pobedio u jednoj od država, imao je pre recimo 7-8 meseci moždani udar i njegova kampanja se zasnivala na samoj televiziji, na internetu i svom YouTube kanalu koji ima, i odneo je pobedu. To je mnoge iznenadilo, ali to, pošto se čovjek nije uživo obraćao svojim glasačima i ciljanoj publici, ali to verovatno znači da dolazi do neke promene u narativu obraćanja, tačnije da ciljana, formulisana, možemo reći isprogramirana kampanja koja će biti savršena, jer znamo kako funkcioniše televizija, će biti, ako već nije postala, neka budućnost koja nas čeka. Pa to je ono otprilike kada bi imao dva kandidata, a jedan i drugi ne smrde ni mirišu, opredalio bi se za onoga koji manje smrdi i ko manje, može manje probleme da napravi. Ovaj čovjek koji nije bio prisutan u javnosti, nije mogao da saopštava svoje stavove, on je neutralnija strana koja će praviti manju frku i tako dalje. Mada je situacija u Americi sa stanovišta infrastrukture, života stanovništva i tako dalje katastrofalna. To moram da vam kažem, Amerika je zemlja u, kako bismo to rekli, pizdan, propadanje. Nije to nešto što bih ja slušao. Prijatelj, jedno je raskoš, moć, ovo što vidimo, ovo je Amerika, je tako, na ovim slikama i tako dalje, ali će godine koje dolaze, znači od krize 2008. godine, koja je pukla kao balon, tada je Cezar Cervante, ovaj direktor Trend instituta, govorio da će 20 godina desiti, da će eksplozija tog balona velikog, ekonomskog, biti katastrofalna. Naime, koja se promena desila te 2008. godine? Tu su propali oni krediti, recimo LA koji je jedan divan grad, duž svoje obale imao divne parkove i tako dalje. To sada za udar. To je puno beskućnika, Devil's Head parka, beskućnika koji su ostali u međuvremenu bez stanova. Onda je napravljena nova varijanta da je moć, ekonomska moć iz ruku prepoznatljivih ljudi otišla u ruke investičnih fondova, da ti ne možeš da prepoznaš. Znaš, sasvim sigurno da tu su iza toga neke porodice, Massimo, Grimaldi, Frescobaldi, staro plemstvo, Genovljansko, Napuljsko i tako dalje, koje rasuto po svetu, po nekom ostrvlju tamo blizu Venecuele, koja je na brodovima, tako dalje, ali običan Amerikanac je potpuno izložen depopulaciji, aerosolima, recimo, čemu smo i mi izloženi. I ono što svet na neki način i sagledava, ali nedovoljna kritična masa, je tako da je to apsolutno ni pokušaj depopulacije, ne pokušaj, nego izvođenje depopulacije. Slušajte Davu šta priča. Slušajte Švabaku šta priča. Slušajte šta je četvrta industrijska revolucija i šta je veštačka inteligencija, koju smo mi, ja ne znam na koji način, koji demokratski način je odlučeno da mi baš hoćemo to. I čitajte koliko je to opasno i koliko je puno nepoznanica. Mi smo treća zemlja. Demokratski su odlučili da nas poštede razmišljanje. Da, definitivno, ali to su jako opasne stvari. Ti si inače i boravio u Americi, ako ne rešim, da. I kolika je to, čisto za gledaoce koji nisu toliko upoznati, razlike između New Yorka, Manhattana i ostatka zemlje ili kontinenta, zato što nekako smo navikli, znaš. Uđeš u unutrašnjost Amerike, ti imaš glamur, naravno imaš glamur u tim velikim gradovima, u određenim delovima i kvartovima, tako dalje. Manhattan, pazi, pa već kako ideš ka nekoj periferiji, ka New Jersey-u i tako dalje, koji se praktično naslanja na to, ti vidiš što dalje od samog New Yorka, ti vidiš infrastrukturu, puteve, železnice koje nisu inovirane od New Deal, od velike ekonomske krize u vreme Roosevelta, uoči Drugog svetskog rata. Vidiš, o tome mi pričaju i moji drugovi koji voze kamione s istočne na zapadnu obalu i obrnuto,
da te krčme podsjećaju, ono, uđeš u prašinu, kao iz filmova o Cincinnati Kidu i ljudi bez zuba, jedno sa jednim okom. Mislim, Bože me sad čuje, to je ta centralna Amerika. I sve varijanta u kojoj je sve manje posla. Zbog sve veće kompjuterizacije, automatizacije i tako dalje. Onoga što vidiš gore, mada imaš organizacije koje se bore protiv aerosola i protiv te agresije na ljudski organizam i tako dalje, osjeća se u stvari jedna propast te Amerike. I vrlo sebična dominacija te jedne manjine. Ono što je najopasnije, što su ti ljudi koji su nametnuli to, nametnuli i malim zemljama, i postoje takozvane elite koje misle da će bogatstvom svojim steći poziciju u tom klubu bogatih. Znači, radi se o ljudima koji su za psihijatrijsko posmatranje, o tome govorim jednostavno, kako ćeš bez ljudi, kako ćeš bez prijatelja, bez drugova. Evo, za ove recimo 3 godine ja sam toliko prijatelja i drugova izgubio da sam počeo da se osjećam usamljenim, porodično, lično sam pogođen takvim stvarima, tako da ne mogu da se ne osvrnem i da ne kažem to, da je jednostavno recimo, ne bih se usudio da kažem da li je učetvorostručen broj onih koji su u mojoj generaciji umirali pre 3 godine ili nije, ali je, moram vam reći, negde tu. To je moje subjektivno doživljavanje čitave stvari. Nešto se dešava, je tako? Kako to, mi smo najzagađeniji grad na svetu, nije bila počela sezona grejanja, svi automobili, evo, 5-6 i tako dalje, ne prave tu veliku frku. Termoelektrane, znači ove grejanje, nisu počele da radi, imamo TENT 1 i TENT 2, mi najzagađeniji grad. A prethodnog dana nas unakazuje aerosolima i tako dalje. I pričamo o tome i govorimo o tome, niko ništa ne preduzima. Ne, nisam čuo, sećam se da je postojao neki institut za javno zdravlje Batut. Da je postojao, pažite, koji je njihov zadatak od naših penzija, od naših plata i tako dalje se odvaja novac za njihov rad i funkcionisanje. Ja sam bio u situaciji da u, recimo, poslednjih godinu dana masi lekara ispričam priču o tome kako sam ih ja odškolovao. Ja čitavog života sam davao najveći deo svog ličnog dohotka, ma gde sam radio, u ratnom vazduhoplovstvu, u civilnom vazduhoplovstvu kao probni pilot, u JAT-u, u vazduhoplovnoj vlasti i tako dalje, najveći deo mog ličnog dohotka je odlazio na socijalno osiguranje. To sam bi imao priliku da pre 3 meseca kažem jednoj doktorki u bolnici Dragiša Mišović, ja sam na školu. Kaže, kako? Pa tako, nikada nisam upotrebio zdravstvenu knjižicu. A vi ste postali lekar koji radi i ovde i radi na privatnoj klinici. Vi birate, je li tako? A ja vas nisam izabrao, nego sam vas odškolovao da me lečite kada mi je to potrebno. Nije se radilo o meni, radilo se o meni nekom bliskom i tako dalje, nigde nikoga, brate. Realno. Znači, to je, potrebne su nam ozbiljne reforme i ozbiljna svest naroda o tome šta se dešava. Ne samo nama, nego šta se čovečanstvo dešava. Pa, znaš kakva to objašnjenja prođu, zapalio neko 3 gume na kosma i onda naneo vetar nad Beograd. Da, ma to su gluposti. Pa to su gluposti, šta zagađuje? Ajde da vidimo šta zagađuje. Ajde da jednom saopštimo šta zagađuje, kao što je onaj Ajanović, advokat onih Tuzle, uhvatio je onu pršinu, pustinsku, i analizirao u institutu u Tuzli koja ima i rudnike i tako dalje, na mamaka onako. Otišao čovek i ustanovio katastrofu, čega ima tu više, i cinka, i barijuma, i gvožđa, i koliko puta. I to sve tako prođe, razumete? A to je bačeno na nas, to je došlo s nekim kapima kiše, i tako dalje. Objavljam knjigu, Elene Frigland, hemijski tragovi, totalna dominacija na planeti Zemlji. Slobodno je prodaj, možete da je pročitate. Objavljam ovu knjigu Nike Bagića, još jedne autorke, o ovom harpu ne sviraju anđeli, o harpu i tako dalje. I onda kad se pojavite i kad pričate o tome, ja se teoretičar zavere. Ljudi ne žele da razmišljaju o tome. Jednostavno,
Da li imaju toliko informacija ili ne žele se sekiraju, nemam pojma o čemu se radi, ali u svakom slučaju bez jednog aktivnog odnosa prema tome nećemo ništa promeniti. To pogađa i one koji se prave ludi, a odgovorni su za to. Pogađa njihovu decu, njihove unuke. Samo je to pitanje savesti, je tako? Ali imaju često neki banalni primjeri koji zapravo pokažu koliko je suludi sistem i svet u kome živimo, i sad ljudi koji prate recimo borilačke sportove na globalnom nivou su čuli za Kejna Velaskeza, bivšeg UFC prvaka u teškoj kategoriji. Čovjek je Meksikana, živi u jednoj od saveznih država, da li u Kaliforniji, nisam siguran. Imao je slučaj da mu je pre godinu dana pedofil zlostavljao sina i pritom je osuđen za zlostavljanje još 80 ili 90 klinaca. Uhapšen je i pušten je uz kauciju od $50.000. U međuvremenu oslobođen optužbi, mada se zna da je kriv. Onda je ovaj čovjek seo u auto i pucao je na tog pedofila, nije ga pogodio, ali je ranio u nogu njegovog očuha. I bio je u zatvoru 8 meseci, verovatno će dobiti doživotnu robiju, ali je pušten trenutno uz kauciju od $1.000.000. I onda dođeš da u situaciju da predator koji eto siluje 100 klinaca se šeta za sumu koja je 20 puta manja od oca koji je pokušao da zaštiti dete. Kada se pogleda zapadno pravosuđe, kada se pogleda, neuporedivo je ugodnija varijanta da si prevarant i da te neko tuži. Znači, mnogo je ugodnija varijanta biti optužen nego tužiti nekoga za nešto svoje dobro, za neki svoj novac i tako dalje. Pričamo ovih dana sa prijateljima o tome. Znači, neko napravi najočigledniju prevaru, utuži ga 10 ljudi, nepravda ga ne dostiže. Mislim, to su te stvari, to se znači dešava u čitavom svetu, je tako? Neko ti napadne, krene na integritet u naše vreme, brate, si mi uradio nešto detetu, bre, osveta, krvna osveta i tako dalje. Ne forsiram to. Znači, u uređenim društvima takve stvari ne bi trebalo se dešavati, ali recimo to što se desilo u Americi, sa tim bokserom i njegovom porodicom i tako dalje, govori o tome da se podstiču takve stvari. Pedofilija se podstiče, znači. I sad raniš, pucaš na njega, raniš mu odžuha i doživotna robija, a onaj što je 80 klinaca silovo napadao i tako dalje, je pušten u skauciju od $50.000. To vam je savremeni sve, nažalost, je tako? Da li svako preumljenje upravo kreće od dece i preko dece? Pa kreće, u jednom smislu, ako misliš na to, na vaspitavanje dece i na... Evo, da razložim, čisto da izgledala... Mislim, ima dvojaku priču, znači, deca se u sasvim pogrešnom pravcu usmeravaju. To je sasvim sigurno. To je to, a drugo je da se... Ti odrasli ljudi preumljuju tako što čine loše deci ili upravo loše vaspitavaju oni decu. Da, pa neverovatno. Nisam o tome uopšte razmišljao. Znači, sve masovnija autizam među decom. I on nisam znao u kojoj meri to kao dete ti plače, nešto se dešava, ti mu postaviš TV ispred onog magičnog leda. U sve to primiriš se i tako dalje, dođe neka druga godina, treća godina, dete ne govori šta je bilo, šta je autizam, poremećaj pažnje. Znači, ti si spreman, ti si to uradio, ti si sam to uradio u stvari. Deca se ne rađaju sa tim, nego se to stvari. Znači, to je biljka o kojoj treba voditi računa, znači, i od strane porodice i od strane sistema. Praviš čoveka od njega. Ako ne uradiš nešto do druge godine, pa nešto do pete godine, pa nešto do sedme, to se završava sve. Ništa nisi uradio. Napajaš ga tim vrednostima koje gleda, kako sprečiš dete koja jednostavno drži mobil i telefon u rukama, da gleda reality. To je skaradno, mislim. Definitivno. Na tome se jedna nacija ne može vaspitavati. Jedna nacija sa tradicijom kakvu mi imamo i tako dalje sa... Ukinuo si služenje vojnog roka, katastrofalno po meni. Ne u smislu ono da ti negdje čuvaš gde, nego ti moraš gde, svako mora da nauči. Da koristi oružje, da znaš šta je subordinacija, jednostarešinjstvo, kako to funkcioniše, može nas neko napasti, pregazit će nas, 15 generacija već ne služi vojni rok. Skaradno po meni. Ja sam oficir, ja znam
šta to znači, tako da. Evo, sada ti se za nekog ušunjava neki Ponoš koji je, o kojem će otvoreno reći, koji je bio i načelnik general štaba, ne znam kako, pomoć trikova, za po meni, sa vrlo ozbiljnim ambicijama da sloni ovu garnituru i tako dalje. To je čovjek koji je preko noći penzionisao 2300 visokih, viših i visokih oficira nakon Kosova. Onih koji su odneli pobedu na Košarama, na Paštriku i tako dalje. Ja ne znam da li se u njegovo vreme, ali vjerojatno u njegovo, ne, da li se u njegovo vreme desilo to ono. Ni, možda i ranije počelo ono civilno služenje vojnog roka, znači, dužnost svakoga je da brani svoju zemlju. Ja bi ženski rod dobrovoljno učitao tu priču. Želiš da budeš na kraju oficir, u redu je, nema problema, pravo na akademiju i tako dalje, ali biološki žene imaju drugu, bi i trebali da imaju drugačiji zadatak. Znači, treba se uvećavamo kao nacija, a ne da, da me ne shvati niko pogrešno, ono, seksistički i tako dalje, ali mislim da svako ima svoje mesto u formiranju države, odbrani zemlje, to su vrlo ozbiljna pitanja i u tom duhu moramo vaspitavamo nove generacije. Tu uvek dođemo, a važna je to tema zato što često ljudi ne analiziraju sam koren problema, to je selekcija tih kadrova i to naprosto mogu govoriti iz nekog svog primera, iz primera ljudi koje ja znam koliko košta mesto u policijskoj akademiji. Ja sam recimo hteo da upišem vojnu akademiju i sad čisto da ne bude zabune, sad ne odgovaram tom profilu, ali sam negde do recimo 20. godine imao 3 treninga svaki dan i malo redukovao i školstvo i sve zbog toga. I onda vam odmah kažu u redu, ali koga poznaješ i nema veze da li si 5-0, nema veze da li možeš uraditi najbolje testove, moraš platiti toliko i moraš znati ljude koji će ti dopustiti da to platiš. I to važi i za vatrogasce i za sve službe. Da, nažalost. Nažalost. Ja se sećam, imam dosta veze sa tim. Ja sam završio Šibazovu plovnu akademiju, postao nastavnik letenja, instruktor letenja. Ako hoćete, završivši školu za to, imao akademije, školu nastavnika letenja u vazduhoplovnoj bazi Zemuniku u Zadru. I toliko sam bio u tom, znači prvih mojih 10 godina je bilo upravo obeleženo tim. Ja sam bio nastavnik letenja, ali i moj diplomski rad na akademiji je bio kasnije jako korišćen na tim kursima nastavnika letenja, selekcije i klasifikacije pilota. Razumete, tu su isključene sve ove varijante. Tu ne možeš ništa da platiš. Tu ili jesi ili nisi. Šta je selekcija i klasifikacija pilota? Selekcija je ti u nekoj selekciji treba da utvrdiš na osnovnom tipu aviona. Da li je neko za lovačku aviaciju, gde je potrebno to i to, da li je neko za helikoptersku aviaciju, da li je neko za transportnu aviaciju. Zašto to radiš? Zato što će taj neko pokazati najbolje rezultate tamo gde ga uputiš, na osnovu određenog algoritma i rezultata koje pokazuje. Tako to je vrlo ozbiljno shvatano. I to je, tome se i postupalo. Sada je situacija sasvim drugačija. Formira se klasa Vojne akademije, izaberu njih 4-5, koji možda čak nemaju ni motiv, ili se jave pa kažu imamo motiv da budemo piloti i tako dalje. Ranije se drugačije dolazilo svega toga u ozbiljnijoj državi. Počinjalo je sa nekim informativnim letenjem, recimo učenici gimnazije, Maršal Tito, koja je vazduhoplovna gimnazija, bilo su svake godine imali jedriličarstvo kao disciplinu, pa je čak i tu bilo klasifikacije, jer to je bila prilika da vidiš da li ti to voliš ili ne, da li se plašiš, da li te to privuklo, tako da je to bila takođe bio deo selekcije. Znači, u svemu bi morao da postoji deo selekcije. Još jednu stvar ću reći. Ono što impresionira je uspon Kine. Uspon Kine je jedan od najvažnijih elemenata uopšte selekcije i klasifikacija u svim sferama. Znači, recimo, iznenadilo me kad smo mi, ja vodim udruženje vazduhoplovne industrije Srbije, i kada sam 2012. godine bio na Kongresu Svetske astronomičke federacije, upoznao sam, tada smo svečano primjeni, tako, Svetsku astronomičku federaciju,
Nažalost, nije u establishmentu bilo mnogo razumevanja za čitavu tu priču, ali sam upoznao kineskinju kosmonauta, jednu prelepu ženu. I pitao sam je šta, upravo kod tih elementa, ona je prisustvo po svečanosti, kada je meni dodeljena, u stvari udruženju, pa zbog industrije dodeljena to, taj sertifikat, da smo članovi. Kasnije sam je pitao šta je potrebno da jedna žena postane pilot lovačke avijacije, nadzvučne avijacije u Kini. Pa kaže, kod nas je najznačajnije u sve ostalo. Ona je bila i doktor nauka, i najznačajnije je da je rodila. Šta je to značilo? O, to je njihov sistem. Još jedan dodatni element u selekciji i klasifikaciji, tako, da li je organizam odradio ono što treba da odradi? Znači, onda su lekarski pregledi mnogo lakše. Ako me razumeš, šta ti priča? Znači, različiti su u principi, ali je ovaj, ozbiljna nacije, vrlo ozbiljno rade, ovaj uspon tehnološki, oni duguju apsolutno jednom hijerarhijskom, složenom, najtalentovanije guraju na najznačajnije univerzitete, u najznačajnije programe. Pogledajte samo njihova konkurencija, recimo u tim sokačanima koji se zovu mobilni telefoni i tako dalje, prevazišli su sve druge. U elektronici kao vojna sila narastaju, znači oni će apsolutno, mislim, ono, relativno brzo biti vodeća svetska sila. Šta i meni, recimo, zapalo za oko, a sigurno nije promaklo, ni tebi, imali su onaj veliki kongres kada su došla dva tipa od 30 godina u crnom, izvali nekadašnjeg predsednika. I tu se on malo opirao, ali je izašao nakon jedno 30 sekundi i sad zamisli da se tako nešto desi ovde. Imali smo i ranije po novinama zone bunga žurke, pa to prođe u jednom danu. Nije jer to naivno. Neko će jednog dana, mada su oni jako zatvoreni, da nam da objašnjenje za taj moment. Kada se on opirao, ali kada su ga oni izvali. Tako se postupa sa čovjekom koji uhapši. Znači, ko zna šta se oko kongresa dešavalo, imao sam priliku, jednom priliku da zavirim u tu svečanu salu. Znači, ovo je bio kongres komunističke partije, ali se tu tada održavao i svekineski narodni kongres. To nije bilo vezano samo za komunističku partiju. Bio sam, baš sam onda bio u Pekingu i u Kini, to je impresivno kolika je to dvorana. Mislim, jedan amfiteatar najviše na svetu, verovatno, mislim, nema, mislim, već od Koloseum, mislim, rimskog i tako, ali ovaj, sve kineski narodni kongres i oni su već tu bili u usponu, ima tome, taj prvi odlazak moj pre 20 godina i sećam se, sve kineski narodni kongres, grade se soliteri, grade se ogromne zgrade u Pekingu, čuješ u 2 sata posle ponoći da ciu-ciu, da oni rade i pričaju među sobom, ali se sećam jednog Čičice koji je došao na Svekineski narodni kongres, sedi ovako na platovu ispred Meka, u onoj uniformi kako je nosio Mao Tse-tung svoje vremeno sa kapom i s čuđenjem gleda šta se dešava. Raste Peking, raste Kina. Ali sam imao priliku i da upoznam, recimo, Kineza koji je pijanista, koji govori 6 jezika, koji apsolutno radi za... Po faci se vidi da je visoko sofisticiran. Oni tačno znaju iz kog dela Kine i u kom delu Kine su najinteligentniji Kinezi i tako dalje. I oni su jedna kombinacija naroda. Njihov tehnološki uspon je neverovatan. To ima i ona priča da mi zapravo ne znamo puno od Kinezima, jer u Srbiju dolaze Kinezi konkretno iz, ružno je reći, dva sela, ali dve oblasti koji nisu baš pravi reprezentanti. Oni su, ja sam sve pitao, recimo, jedan borak u Americi, to je bilo onako vrlo karakteristično, nije bio prvi, ali je bio borak i sve što sam gledao, knjigu otvori, tako dalje, vidim da je iz Kine, na ono finoj štampi, tako dalje, odeća, znači, uređaj, i onako sam se malo zainteresovao i pitao, imali smo negde u Miami Springsu simulator gde su ljudi neke kapetanske ispite smo imali. Ja sam pitao, čekaj, ti brodovi koji dovoze, to je iz Kine. Nije isplativo da oni dovoze tako neku jeftinu robu, a da se vraćaju prazni. Kažem, ne vraćaju se prazni. Jedna posebna ekipa Kineza obilazi vojne otpade. I sve kupuje.
Znači, a na vojnim otpadima se nađe ono što je pre godinu dana ili dve godine otpalo i tako dalje. To se skida šema, tu se skidaju varijante sistema i tako dalje. Oni puni se vraćaju, u stvari, to se dešavalo u to vreme. Tamo se rasklapa čitava stvar, crta, tome neko nije posvetio pažnje, znaš ono. Pa vidio si priču sa nosačima aviona. Da. Amerika i Rusija se decenijema muče da izbace novi nosač i onda Kinezi najave u dve godine izbacimo 4-5 komada. Da, pa to je sve to. To je to, mislim, to su te... To, mislim, imaju izvanrednu, prvo imaju izvanrednu špionažu, oni imaju izvanrednu šemu u Americi. Jer oni su došli u 19. veku da grade tu pacifičku železnicu, navukli su ih na drogu da bi mogli da šljakaju i da rade sa jednog kraja Amerike na drugi. I oni imaju kolonije, ali ono što je njihovo oružje, u stvari njihov jezik, koji nije poznat prosječno Amerikancu. Oni imaju te čajni stavune i tako dalje, gde se dešavaju razno razne stvari. Ti u njihovu obaveštenu mrežu ne možeš da prodaš tako lako, jednostavno. A vrlo je teško da vrbuješ iz kineske populacije. Oni su velike patriote. Da vrbuješ za sebe. Da radiš za tebe. Ne veze što on Francis Chen. On je Kinez, brate. On je Kinez. Njemu je u glavi da je on to. Oni su neverovatna nacija. Oni su na kraju kraja bili... kada sam čuo da je, recimo, jednom prilikom u Pekingu, da se njihovo pismo od 54.000 znakova sastoji, ili 52, da budem tačniji. A da novinar Žemin Žiba zna 11.000. Znači, to je jedna civilizacija koja je imala objašnjenje kroz jezik, kroz pismo za sve na ovom svetu. Tako dalje. Mislim, impresionira jedna druga civilizacija, ima jako mnogo. Možda je najbrojnije, to je počeo Semir Osmanog iza otvara, znači, svi govorimo o piramidama u Gizi i tako dalje, ali najveći broj piramida se u Kini nalazi. I to čak najveći piramida, sve ih je Semir Osmanović se obišao i tako dalje. To je drevna civilizacija. Drevna civilizacija koja je bila i najveća sila sveta na kraju krajeva. Izuzetno značajni pronalazi. Marko Polo je počeo da otvara, naši gore listi, počeo da otvara tu varijantu, otvorio put sile i tako dalje, i on je doneo, preneo u Evropu priču o tome šta se dešava tamo, na drugom kraju sveta. On je otvorio puteve sile, stvari Marko Polo. Mislim da je to cifra koja je preko 10.000 piramida, da. Navodno, da, prema Semiru Osmanagiću, da. U Kini najbrojnije su, da, to Semir koji je obišao sve jednostavno. Tog čovjeka treba slušati. Inače, imaš priču o jednom plemenu za koje se veže princip od 7 generacija, da. A to znači da ako uradi danas nešto, gleda kako će se to odraziti na 7. koleno od njega. I da. Mnogi to vezuju i za Kinu na nekom makronivou. Da, da, da. Da, oni su, kod njih je sve pojava dugog trajanja. Sve pojava generacijskog trajanja. Nije najbitno šta će moj čukun unuk, ben, recimo. A nije jasno, jer ja bih volao da taj neki sled pratimo, ali ti bre razmišljaš o rođenom detetu. Šta će govoriti o 7. generaciji unapred ili o tome ko ti je 7 generacija unazad bio predak i tako dalje. Misliš, sve to ima jako mnogo veze u tim drevnim civilizacijama. Kineska civilizacija je velika civilizacija. Sada, ako gledamo baš tako po generacijama, šta misliš u kojoj će se generaciji promeniti status Tajvana? U ovoj generaciji će se promeniti, na koji način ne znam, ali u ovoj generaciji će se promeniti. To nije samo pretnja, to je strateški, geostrateški, kako god hoćeš, u stvari, onemogućava Kinu da bude pomorska sila. Ona jeste, ali sa značajno ograničenim, na kraju krajeva to jeste njihova teritorija. To što je Chiang Kai-shek. Šta je svet uradio? Predstavnika Kine u Ujedinjenim nacijama je bio Tajvan, Chiang Kai-shek, tako. Onda su isključili Tajvan, izopštili i Kina je postala stalni član Saveta bezbednosti i tako dalje, ali nije teritorija Kine. A trgovinska razmena između Tajvana i Kine, obzirom da je Kina dostigla izuzetno visok tehnološki nivo, je to ogromno.
Mislim, tako da, da nema stranih sila i ovoga, mislim da tu ujedinjenje nikakav problem ne bi bio. Da recimo Tajvan dobije status jednog Hong Konga koji je pripao Kini. Niko nije verovao u to, a to se desilo. Desit će se i ovo. Ja mislim da će to pokušati da izvedu na najfiniji mogući način, ako ne bude Nancy Pelosi, može da doći kao turista, postavljam jednog dana. Ako bude živa. Ima 180 godina. Da, imali smo taj slučaj sa njenim mužem i onako, hajde da kažemo da je koincidencija da se napad desio baš pred među izbore. Da. Pa da, mislim, to su... Ali to je sve, mislim, ti među izbori, sve je to jedna stvar koja govori zaista o hipokriziji Amerike, mislim, odakle se znalo, pa znalo se da, mislim, logično je razmišljati, ne znam, gde je veća mogućnost da pokradu, kada su ti izbori u pitanju, ali sav talenat i mašta su pokazali na predsjedničkim izborima. To je takva šamačna, tako gubitak ugleda, znači kad neko priča o Americi, pa kod njih je sve moguće, razmišljaju ponovo o Americi kao zemlji divljeg zapada. I, oni imaju jedan najveći broj bandita u Americi se krije u najmanjoj američkoj državi Delaware. A svi bogati ljudi, prebogati ljudi Amerike, plaćaju porez u američkoj državi Delaware. Gde je porez? Nula. Nema poreza. Ili tako? I to je, ako govoriš o infrastrukturnim ulaganjima i tako dalje, gde je? Pa to se od poreza radi, ili tako? To je Amerika jedna neobična tvorevina, neobična tvorevina, gde u stvari glavni igrači imaju nešto u Americi, ali u principu ne žive, oni žive negde na nekim velikim jahtama, koji imaju sobstvenu ratnu mornaricu na samoj jahti, podvornice koje mogu da se evakuišu, helikoptere koje mogu da pobegnu u svakom momentu, komuniciraju između sebe, sreću se na određenim mestima i tako dalje, i to je. Negde sam ja to i video, pre 20-30 godina, da će to upravo tako biti, da će negde iz nekog zemaljskog raja sa nekih Maldiva ili šta još ima lepše od svega toga, komunikacije je omogućavati da ti krojiš sudbinu Amerike u kojoj ne moraš da odeš, znači uopšte nemaš potrebe da odeš, nikada više, je tako? Znaš šta takođe upada onako ljudima u oči? Imamo veliki broj milijardera u samoj Americi, makar zvaničnih milijardera, nekih industrializa za koje ljudi uopšte ne znaju kako su došli na tu funkciju, kako stekli to bogatstvo, i onda kada dođu u 70. godine, oni objave kako žele da doniraju određenom udruženju 99,9% svoje zarade, i sad ako neko to čita u medijima, nije to uočio kao trend, on će reći, eto, ovo je dobar čovek, on je filantropa. Ona druga strana je da on zapravo ne donira svoje, nego vraća ono što nikad nije bilo njegovo. Pa dobro, mislim, berzanski špekulanti, kombinacije i tako dalje, redko ko bi se, oni su svi u nekim fondovima dobrotvornim, kao daju nešto, ali gledaju šta bi u protivrednosti mogli da dobiju. U svakom slučaju, ono, Džordžija Gaj je na 10 svetskih jezika napisano da stanovništvo treba se svede na 500 miliona i tako dalje, 42 godine, ne zna se ko je to postavio, ne zna se ko je to oštetio, to je na kraju srušeno, je tako, u Džordžiji, ali je to njihov plan. To je plan Komiteta 300. O tome John Goldman piše. Dakle, neverovatno, on je pripadao obaveštajnoj zajednici Amerike, John Goldman je u toj meri skenirao Ameriku, da je to, da je Ameriku, ne samo Ameriku, znači imate tu rimski klub, tako imate tu Tavistok, imate tu Brighton, imate tu razno razna ne univerzitete, Oxford, Cambridge, gde se fabrikuju u stvari, imate na kraju krajeva Klausa Schwab, ovog zlikovca. Da, ti si Čomskog pomenuo. Molim? Ti si Čomskog pomenuo pre sam. Da, ne, i Čomskog sam pomenuo zato što je on, Čomski, taj njegov pokret je sastavni deo sa svim onim demokratskim, liberalno-demokratskim, u stvari njegovim stavovima, i to im je potrebno. I Noam Čomski je u članstvu
te ekipe koja radi za Komitet 300. Ma što ljudi o tome mislili, znači ja nema šta nisam pročitao od njega, tako. I onda sam se zapanjio, koje postoji, znači ovo je prvo izdanje knjige Komitet 300, druga je dopunjena, tri puta veća od ove, i onda su imenovani sve instituti, svi pokreti, sve institucije koje su vezane na ovaj ili ovaj način za Komitet 300 ili Rimski klub koji je izvršno telo Komiteta 300. Tu se donose najvažnije ove odluke o tome kako će čovečanstvo izgledati, to je otprilike priča. Sad, kada govorimo o regulisanju broja ljudi, uvek moramo doći do ratova zato što su oni najuočljivije sredstvo za tako nešto, jer vidimo i destrukciju infrastrukture gradova i nešto što ostaje na licu zemlje. Kako je nakon, pa sigurno ćemo se uskoro navršiti godina dana, tvoje mišljenje o ono što se dešava u Ukrajini? Njima je pravoslavlje izuzetno veliki trg u oku. Ovde se naime radi, čuo sam jednog vojnog analitičara koji je bio i vojni ataša i tako dalje, koji je, ja pre svega kad neko uđe u tu priču navijački, diskvalifikujem čoveka. Tu nema navijanja jednostavno. Ako je u tu akciju demilitarizacije i denacifikacije Rusija ušla, pod velikim pritiskom vojnog vojske, generala, maršala, admirala i tako dalje, znači 15-10 dana pre same započinjanja akcije, to je izjavio Aleksandar Ivašo, koji je na čelu tog tela penzionisanih admirala, generala i maršala i tako dalje, je tražena 70% njih da Putin podnese ostavku. Zašto? Zato što je 12 dana iza toga bila planirana NATO, čini, ukrajinska operacija napada na Rusiju, na Rusku federaciju. I ovde su ih samo preduhitrili. Rad bi sasvim drugačije izgledalo da je ta akcija otud takav otpor. Zato što su tu izgrađena fortifikacija u Donjecku, u ovoj Hersonskoj oblasti, po dubini Rusije i tako, Ukrajine, izvinjam se, i to je samo bilo pitanje brzine. Da je potreba denacifikacije bila, vidi se i kroz, evo, opet je oživeo Azov, od ostataka, neke komandne strukture, inače pripadnici Azova su uglavnom izginuli. I silna ukrajinska vojska je izginula, jako mnogo plaćenika ratuje, i zašto ratuje kolektivni zapad protiv Rusije tu? To je najmanje Ukrajinac, po mogućem mišljenju. Jednostavno, mada je njihovi strukturi naneta ogromna šteta, oni su toliko promena napravili od tih minskih sporazuma, kada je čitava stvar trebala da bude rešena, je li tako, na fini način, oni su toliko promena napravili, promene imena mesta, zabrane jezika ruskog i tako dalje, ugrožavanja Krima. Rusija ima flotu u Sevastopolju, koja je nesrećnim okolnostima i iznajmljena na 30 godina od Ukrajine, kakav apsurd, ili tako, znači kojom kontroliše Crno more i Sredozemlje, ima Kaliningrad gde kontroliše Baltičko more i Severno more, tako, Atlantik. I ti imaš varijantu u kojoj je raspao se Sovjetski savez i 30 miliona Rusa je ostala van granica, 12 miliona Rusa je ostalo u Ukrajini, u Litvaniji, u stvari Estoniji i Letoniji, je egal, pola-pola ostao. Ti si sve ljude te prepustio kojima je zabranjeno da govore materni jezik i tako dalje, i napravio si sebi jedan veliki problem. Sećaš se one zabrane transporta kroz Poljsku do Kaliningradske oblasti i tako dalje. Međutim, negde su se ućutali zato što su ukapirali sledeću stvar, da su oni sledeći. Ja lično mislim da će akcija ići tako kada se završi, neće se brzo završiti ovo sa Ukrajinom. Ovo je priča o Hersonu, je priča o zaštiti stanovništva, prebacivanje na jednu stranu. Sasvim je vojnički opravdano, ali odmah kreće navijački. Kažem, čovjek koji je bio vojni ataše naš u Londonu, kaže, Rusija nema šanse da dobije ovaj rat. Ne radi se o tome. Rusija nema šanse da izgubi ovaj rat. Toliko je velika razlika u sili. Ovde, ako ste ukapiraš,
da kolektivni zapad i NATO ratuje protiv i mir bi bio sklopljen. Davno da nije tog forsiranja da se preko Ukrajine oslabi Rusija, da se rasparča na 60 malih država kako bi se neograničene i nepregledne sirovine Ruske federacije, to je potreba zapadnog kapitala i ovih iz Komiteta 300. Tako. To je, ideja je razbijanje. Odavno ta ideja egzistira. Sećam se ja svojih boravaka, kada sam od generala ruske vojske, koji su i heroji iz Afganistana bili, oficiri koji je u Sibiru rođen, dosta tako na liječki rajko, Rusija nije logična. Zašto ja rođen u Sibiru imam veze sa Rusijom, a Rusije? Ili zašto njegov kolega koji je tu rođen između Sibira i Urala? Zašto ja moram da budem tu? To je bilo viđeno već da se na tri dela pocepa, a da se zatim po gubernijama pocepa i tako dalje, što dolaskom Putina nije dozvoljeno. A to je ipak neka dubinska grupa odlučila o tome. Nije Putin došao pa je tek tako počeo to da radi, nego je postojala jedna snaga koja je njega dovela na vlast i on dosledno sprovodi čitavu ovu stvaru delu. A što se tiče ovog rata i Hersona, tu nema ništa, to je da samo manevar operativni, nečeg strateški, nego operativni manevar. Herson je veoma, on je u stvari jako značajan za Krim. Nije tačno da će se potpuno povući, ali nailazi zima, obzirom da se Herson nalazi okruženim močvarama, sa svih strane okruženim močvarama, a sleđa ima Dnjepar koji je izuzetno širok. Izuzetno širok. Postoje i problem transporta kada bi ogromim, mislim, ogromno sredstvo ulaže Zapad, NATO, Amerika, oni su dali i prijavili da su dali ove Himarse kratkog dometa, oni su dali Himarse i dugog dometa i rasnuti po naoružanje i tako dalje i svašta i stalno ih bilo i stalno se pitanje ko će da sprinje na kraju plati ceh svega toga. Ali takođe imam informaciju da su tokom ovih ratnih dejstava ovi fondovi BlackRock, Wall Street, Stein, da su kupili 30% ukrajinske zemlje, Stein Street, nisam rekao. Da su kupili 30% obradive ukrajinske zemlje, u sred ovih dejstava i svega ovog. Znači, njihova želja je bila, oni ne dozvoljavaju da se rat završi. Ali ja lično, potpuno nenavijajući, znači, znam i za kompleksnost ukrajinske crkve, gde postoje četiri pravoslavne crkve. Četiri. Ovo je jedna crkva gde je Vaseljanski patrijarh dao domoz da mogu da proglase autokefalnost, postoji crkva koja je vezana, jedna je samostalna, pravoslavna takođe, jedna je vezana za Moskovsku, podvore Moskovske patrijaršije i tako dalje, mnogo pravoslavnog sveta u ovoj toj Ukrajini, ali su i kroz to pokušali da im razbiju to jedinstvo i meni jako lepo uspomeni i Kijev i žao mi što se tako razaranje prave. Ukrajina je lepa zemlja, nama bliska, mnogo naših predaka živi tamo kroz one dve enklave još iz 18. veka, tako, koji su jednu su napravili, u stvari jednu slavljenu Srbiju i novu Srbiju. I tako, jednu je grupu krajišnika poveo pukovnik Šević, a drugu grupu krajišnika je poveo u razmaku od jedne godine su u stvari napravili na različitim delovima svoje enklave. Tu niko nije živo, nikoga nije bilo napravili. I 10-11 godina su, znači, ruska carica im je omogućila to, govorili svoj jezik, imali svoje škole i onda su ih asimilovali. Jednostavno, ali ostao je taj borbeni duh, recimo, Slavijansrpski je gradić od 10-15 hiljada stanovnika, gde je gomila srpskih ikona i po crkvi i po kućama, ali govore ruski jezik, ali nema veze, osjeća se u njihovom mentalitetu se osjeća da to su naši preci, recimo da ih ima milionca u razmnožavanju, čak i možda više, tako. Tako da,
O tome piše i Miloš Trnjanski u Selu, je tako? Gde pominje, ja sam vezan za Višnjicu, pa pominje za Grofa Višnjicku koji je iz Višnjice otišao sa čitavom ovom ekipom generala Jovana Horvata i pukovnika Ševića i tako dalje. To je istorija. Postoji u Savljenom Srpsku spomenik gde je jedan tipičan naš hajduk ili borac iz Krajine, tako, sa kuburama i tako dalje, gde je kozak jedan i gde je treći vojnik, nemam tačno se setim, ali svakom je interesantno ovdje da je tu se desila zajednička borba kozaka i Srba protiv nadirućih hordi sa istoka i tako dalje. To je bilo vrlo značajno za ovaj Rusku carevinu u tom momentu. A očekuješ li, ako se vratimo recimo na aktualnu situaciju, da će Rusija morati nešto da menja u strateškom smislu? I čisto sada, da budemo pošteni, ne osporava puno ljudi to što je napravljeno u Hersonu i puno i bolje od onog povlačenja koje je bilo ranije. Zato ne, ovo što je druga situacija. Da, organizovano je... Ovo je general Surovikina sa ogromnim ratnim iskustvom. Ovo vuče konce, naravno ima svoj general štab, da tako kažem. On vuče konce, on je svoju vojnu veštinu dokazao u više navrata, tamo gde je Rusija intervenisala, posebno u Siriji. Veoma je odlučan, vrlo dobro zna šta radi i nije samo to. Armija Ruske federacije je bila podeljena na nekih 7 operativnih grupa, gde su praktično, jer su oni imali subordinaciju neku, ali gde su praktično postavili vojni komandanti tih jedinica, nije se možda ni očekivalo da će operacija toliko trajati i onda se pojavila potreba za jedinstvenim komandom. I onda je Surovikin je tako postavljen na to mesto i idemo dalje. Vidjet ćemo gde će biti, mislim, molim Boga da se opamete oni koji ogromnom snagom će raspaliti spravljeće po njima. I čak mislim da se to prestrojavanje vrši, da oni neće totalno napustiti Herson, da će napustiti jedan deo, to se ne ispušta, Herson je na neki način ključ njihove crnomorske luke, tako, Krima, a Herson je značajan iz jednog drugog razloga. Ja od početka samog smatram da će oni ući u Nikolajev potpuno, u Odesu potpuno, u Pridnjestrovlje potpuno i da će zaposesti deltu Dunava i vršiti u budući kontrolu plovidbe Dunava. Dunav je najznačajnija strateška reka Evrope, znači to je aorta Evrope i to je već u dovoljnoj strategiji izuzetno značajna stvar. To će sve ostvariti. Evo šta konkretno najviše buni recimo ljude koji prate emisije, mogu reći i mene donekle, a možda samo nisam dovoljno upućen da budem sasvim pošten, to je da vidimo da Rusi se dosta koncentrišu recimo na Kijev i na oblast oko Kijeva, da imaju dosta dobre rezultate kada gađaju energetsku infrastrukturu i da se to već odražava naravno na život tamo, ali ne čujemo da recimo previše granatiraju ili bombarduju tu prvu ukrajinsku liniju koja je konkretno bila oko Hersona. I sada dosta me ljudi iskreno to i pitalo. Ne, ovako, jedna vrlo značajna stvar, kada su napravili taj referendum, pa su se izjašnjavali Donjecka, Luganska, Zaporoška, Hersonska oblast i tako dalje. Ljudi su izgubili iz vida da niti je, mada je Herson kao grad na severu oblasti, je li tako? Ali ljudi gube iz vida da Donjecka oblast nije oslobođena, veš? Nije sasvim oslobođena. Znači, to su teške, to je tako fortifikacijski obzir, su se oni spremali i trebali 12 dana iza toga da napadnu. To su njihove mažinolinije, to je odbrana koju je teško probiti. Tu postoje sada se stvari dele po značaju fronta. A što se tiče naoružanja i glupo pričati o tome, oni imaju u toj meri sofisticirano naoružanje da ne govorimo nuklearno, mislim da ih nadrasta ga neće potrebiti, da neće biti potrebe, ali sve ovo što imaju je toliko ubojito da oni nemaju šansu da izgubi. Mislim, realno, to je realna varijanta. Ja bih volao da momentalno potpišu mir, da naprave mir, da se vrate normalnom životu, to su naša braća, tako,
da to što NATO pakt radi i gura ih u sunovrat, sučeljava međusobno i tako dalje, prestane. Davno je moja želja bila da to prestane, ali moja želja su, i moji snovi su sasvim nešto drugo. Šta ti se recimo čini kao, rekao si šta očekuješ, ali ako bi se postizao neki mir za stolom, koliko god sad bile udaljene strane po svojim uverenjima, interesima, šta ti se možda čini kao najpoštenije kompromisno rešenje? Ali ne ide, znam, poštenje uz rat. Pa ne, ne ide poštenje, nego se ovde radi o, ovde se radi o, ukoliko Rusija želi da zadrži status sile, ona mora kontrolu nad Crnim morem da ima. Ukoliko želi da zadrži status sile, ona mora da vrši kontrolu nad Baltičkim morem. Evo šta se desilo sa prekidanjem gasova. Pa vojna ekipa njihova je utvrdila da ko je to uradio. I šta se tu desilo sa prekidanjem Severnog toka 1 i Severnog toka 2. Naći će oni kompenzaciju. Evropa će platiti cenu svega toga. Ali oni imaju takve snage u Kaliningradu da je to zastrašujuće. Mislim, to je... U jednom momentu su pokušali da se poigravaju. Ja sam iz jednog vrlo ozbiljnog obaveštenog izvora čuo da je, kad ovo završi sa Ukrajinom, sledeća stvar Litvanija, Estonija, Letonija. Mogli bi se oni jednog dana pojaviti ovdje? Mogli? Do tada, čak nije, čak nije neozbiljno pred. Do tada imam ovo ovde, a i tu nije malo tema. Da. Mogu dodati, nažalost, aktualna je ta priča o dronu. Dronovi su nekako... Da li je to zapravo šta se dešava na globalnom, mora spomenuti ja, kod nas. Ja to cenim kao jednu stvar koju ne bih pridavao veliki značaj. To je, evo, smatranje dronovima je uobičajena stvar. Mislim, dronovi, dron. Vrlo kvalitetan dron, recimo, kupiš vrhunski dron, kupiš na aerodromu u Dubaju. Doneseš ga ovde i letiš, mislim, po zakonu treba da završiš školovanje, da položiš ispit, da, što ja što sam ja polagao na kraju karijere, vazduhoplovni, tako dalje, imam ispit, ja sam pilot drona, piše to. Ali znaš kako, im okolnosti sam bio na polaganju, pa znam ono da... Ne, znam i da rukujem time, ne, znam i da rukujem, znam da se odnosim prema tome, ovo je više, ono, mislim, po meni, false flag, mislim, ono. Lažna zastava negde koja je trebala da pomeri težište sa nečega, pa se onda počeli da pričaju gluposti o dizanju migova, kako nazivaju migovi sa dronom. Dron može jako opasno oružje da bude. I u smislu snimanja. A što se tiče baš snimanja, pa takvi su, takvi sateliti nas observiraju. Ako u Ruskoj ovoj akciji, ovoj demilitarizacije i denacifikacije sa ukrajinske strane učestvuje 70 vojnih satelita, i 200 civilnih šalju neprekidne podatke. Tu se takvom preciznošću utvrđuje sve. Kazaljke na mom časovniku, to sam u nekoj emisiji rekao, mogu da se vide. Prema tome nikakvo izviđenje dronom, nekim fortifikacija se satelitski snima i oni na njima naravno, šta je fortifikacija, to je to pogranično područje. Oni njima daju podatke o tome da li se kopaju neki novi zakloni za tenkove, da li se nešto menja u samoj fortifikaciji ili ne, to dron može da uradi, dron ne može, Bog zna šta da uradi. Jednostavno. To je ono, kao dron zvuči strašno. A sad, evo jedno onako najprostije pitanje, kada bi zaista došlo do toga da i ROSU i jedinice Kosova pređu sada tu granicu koju su istrtale i da mada verovatno i prelaze u momentima i da pokušaju neki ozbiljni udar, da li uopšte misliš da bi bilo nekog odgovora ili bi se u Srbiji pozivali? Slušaj, ja budemo realni. Znači, ROSU ima, odnosno albanska ta, nazovi vojska, ima 5000 vojnika. Ali imaju starijeg brata. Ja da mobilišem moju palilu. Palilu da mobilišem, znači bilo bi na 6 puta više. Je li tako? To je opština koja je 2 puta veća od Crne Gore. Recimo, koliko, to je jednostavno, šta sa 5000 vojnika? Pa ti pregaziš ih dok si rekao pišta, znači oni da nemaju te, tu međunarodnu zaštitu i tu, te blagoslove koje imaju, šta je to, bre, to je jad beda i sića, niti imaju ratno vazduhoplovstvo, niti imaju, imaju nešto od pešadijskog naoružanja, po meni možda nešto artiljerijskog, nekih bornih kola i tako dalje, to sve malo, jako u odnosu, čak ni ovakvu vojsku kakvu
momentalno imamo, a ja planiram da se obavezno služi vojni rok. Tri meseca. Jednostavno, vreme je takvo i uvek je vreme na ovim prostorima bilo takvo da nam se zalomi jedan rat i jako je neodgovorno od onoga ko uradio. Znači, 15 generacija nije služilo vojni rok. Nije bilo na vojnoj obuci. U Švajcarskoj, deca u zabavištu dobijaju drvene puške. Da vežbaju, da treniraju, onda su oni imaju takav rezervni sastav. Oni imaju, poznaju kolege, pilote. Nekada su bili najmodernije avione američke imaju u njihovom ratnom vazduhoplovstvu. Nisu ratovali ne zna se koliko, stotina godina. Pa Švajcarci su jedina zemlja na planeti koja ima višak nuklearnih skloništa u odnosu na celokupnu populaciju. Sve to tačno, ali oni imaju vrlo ozbiljnu obuku, ozbiljnu obuku za sve, za stanovništvo. Mislim, nije to na dobrovoljnoj osnovi. Nego ti zavale drvenu pušku, prvo da se igraš, pa... John Bosnić je o tome pričao negde. Pa onda prava obuka, pa onda pucanje, pa onda ideš na obuku za pilota, ratnog vazduhoplovstva i tako dalje. Čekaj, oni koji imaju... Šta čuvaju? Pa nije šta čuvaju, naravno. One sefove, trezore, tako mislim, mada izgledi da ih neko napadne, ali nekako se odmiču od neutralnosti, što me malo zbunjuje, moram reći, ali Švajcarska je Švajcarska. Koja vodi računa odbrani. Mi smo zanemarili tu stvar, to nije u duhu našeg borbenog naroda i tako da, mislim, to je nametno neko koji je došao sa strane. To nije u duhu ovog naroda, definitivno. Da li se eventualno može desiti da se u budućnosti osnovi neki vojni savez koji će biti pandan NATO? Sve mogu, ne. NATO ovakav kakav je ne funkcioniše dobro. Apsolutno ne. Tu je, on ima jako mnogo problema u standardizaciji naoružanja, vojne opreme, pozivanju. Ti sad možeš da staviš pod svoju komandu, ti si imao zemlje koje nisu učestvovali u bombardu. 23-4 zemlje su nas napale, 19 nas je bombardovalo, neki nisu želeli da nas bombarduju, tako. To su pukotine u stvari u toj ovoj priči, ali kad se udruže i naprave zločin, nikome ništa, mislim, to je strašno. Mi smo jedan stravičan presedan u svetskoj istoriji, u novijoj istoriji, u stvari. Stravičan presedan, znači oni su strašan zločin počinili, oni bi zbog toga trebali da budu kažnjeni. Na međunarodnim sudovima, ne tim, nekim sudovima se sudi i dalje nekim našim ljudima. 1000+ godina zatvora smo dobili zbog toga što smo branili svoju zemlju, navodno zbog zločina. Niko nije odgovarao za Grdelicu, niko nije odgovarao za Varvarinski most, niko nije odgovarao za silne fabrike i infrastrukturu, kažu 100 milijardi, 1000 milijardi, sekundarna šteta, ozračenje, osiromašenim uranijom, za koga pričaju da nije bilo. Evo recimo, sad ću reći, ovo mi je prilika. Znači, nisam mogao da verujem da doktor Zoran Radovanović na sudu povodom toga da li je Srbija gađena osiromašenim uranijom i tako dalje tvrdi da nije opasno to što se desilo i tako dalje. Tražim da mi vrati novac za školu. Evo, recimo od njega konkretno, malo bi sam pomenuo čitavu stvar. Pa kako ga brinije sramota? Da takve stvari priča, postoji komisija državna koja je čitavu stvar odradila, snimila gde su tačke, gde se to desilo sa osiromašenim uranijom, sada je to došlo na naplatu i tako dalje. Ali kada vi imate tu vrstu pete kolone, čoveka koji kaže da toga nije bilo, važi za nekog čoveka koji je neki autoritet profesionalni žiteta i tako dalje. Pa mislim, nešto to nije sa našim zakonodavstvom u redu. Ako ti je poverena takva dužnost, da ti kažeš u čemu se radi, da izjaviš takvu stvar, je moja generacija, moj vršnik. Apsolutno bih imao želju da budem sve dok optužen protiv njega. Pa, eto, sad se možda desi i da saznamo neke stvari o tom periodu, ne samo 99. nego 2000. i šta je sve bilo u vrhu vlasti, zato što bi trebala da bude sprovedena ekstradicija Luke Bojovića u Srbiju, a čovek je, znamo svi, imao kontakte
i u zemunskom klanu i verovatno sa određenim ljudima iz politike. Da li misliš da će te neke stvari, izlazila je i knjiga čovjeka koji je također bio u zemunskom klanu, često se piše o Legi isto da mu se menja status u zatvoru, da će konkretno nekad isplivati prava istina o tim dešavanjima oko 2000-te? Pa znaš šta, tu je po meni, glavno za me što teži sud radila politika. Tu bi, ja mislim da bi država, kada bi se postavila nezavisno sudstvo, je tako, uz pomoć ekipa koja bi odradila na pravi način, našla krivce za takvo jedno stanje. Luka Bojović je posledica. Legija je posledica jednog stanja. A glavni krivci nisu nikada procesuirani. Naprotiv, vrlo aktivni su bili u politici još uvijek. Znači, tu se dešavaju stvari na koje su oni podsticali. Šta mislim o tome, o tom škaljarskom i kačkom klanu i tako dalje, za mene nonsens je, to su dva predgrađa Kotora, Škaljari i Kamčani. To su dva pred, to su braća, to su, pazi, koji su se podelili oko nekih interesa i tako dalje. Sad pričamo o Škaljarskom klanu koji vlada, o Kavačkom klanu i tako dalje. A znamo u čemu je suština čitava stvar. Gde su pipci? Tu bi država morala da odradi svoju priču. Neko. Meni je nelogično da se čak i rođaci među sobom ubijaju zbog tih nekih interesa i tako dalje, vrlo surovo mi sve to izgleda. Ali to je nova stvarnost. Sve u sve. A to što će Luka Bojović, ja da gajem vrlo lepo uspomenu na njegovog oca. Na njegovog oca i sticajem okolnosti, vrlo često idem u pravcu Višnjice i vraćam se nazad. Naišao sam u jednom momentu kada je bila gužva, tu, kasnije kada sam se vraćao, to se sve završilo, vidio sam oko krvi šta je bilo, ubijen je kum koji je vodio tu prionicu automobila, za mene dio čovjek, mislim, onako sa kojim sam lepo komunicirao, tu su ga ubili. Ubili su mu u Carice Milice, je tako, brata, rođenog. Mislim, to je čitava priča. Ja mislim da je i Vuk Bojevićko izuzetno značajna ličnost, mislim, mnogim stvarima to otišu zbog toga. Zbog te tuge i nesreće koja se desila i porodično. I okolnosti stvaraju takve ljude. Okolnosti. Eto, često da Luka Bojević je sigurno talentovan čovjek, sigurno. Obzirom da mu i majka bila profesor i... Vuk Bojović je bio jedan divan čovjek od Zoološkog vrta, napravio jedno pristojno mesto u Evropi i svetu, tako, i jednostavno je to, krenuli su ratovi, iz tih ratova se izrodilo svašta i tako. Kad smo se, eto, već pomenuli Vuka Bojovića, znaš da je bila ona priča da se Zovrat izmesti na ratno ostrvo, i sad ne pitam te to zbog samog Zovrata, nego zato što Beograd, u kome je koncentrisan gotovo pola Srbije, ako govorimo o broju stanovnika, doživljava tu ubrzanu urbanizaciju, zna šta je sa saobraćajem, sa parking mestima, koliko je potrebi nekih hazarderskih, nepromišljenih poteza po pitanju same izgradnje, pa eto sada vidimo i šta je sa železničkom stanicom, izmeštena ima već fino vremena, velike broj ljudi. Reći ću ti nešto što sasvim sigurno znam kao oficir. Po obrazovanju znači da svaki grad na svetu mora da ima svoj ratni put, ratnu prugu. Ratna pruga je bila upravo ova pruga koja je išla preko železničke stanice, Dunav stanice, do Pančevačkog mosta i dalje. Tako, to je bila ta ratna pruga gde snabdevanje grada u slučaju rata ide, gde se opasne materije prevoze i tako dalje. Sada imaš situaciju da je ta pruga uništena, nema je, izvađena je i u ovom delu Dunavske ulice, tako Donjeg Dorćola. Opasne materije, najopasnije materije, prolaze ispod Vukovog spomenika. Železničkom prugom nije napravljena nova pruga i tako dalje. Znači, tu je, ja ne znam šta je od zakona povređeno, ali kao ih znam, da svaki grad na svetu mora da ima, kada bi se desilo
neka eksplozija i neka havarija, to je bila takva ekološka katastrofa Beograda da nam znači. To je sasvim sigurno. A što se tiče urbanizacije, tu sam oče. Definitivno. Evo, reći ću samo jedan, ja obožavam to šetalište pored Pantara i Dunavskim kejama i tako dalje. Tadašnji gradski arhitekta je napravio za sebe, bio u kratkom periodu, potpuno zaklonio Ružicu i Dizelevu kulu i tako dalje, zaklonio jednom odvratnom građevinom koja je nešto ispod ove bivšeg Rapšina, odnosno Vazduhoplovne akademije, koja stoji kao na ivici tog kulturnog dobra koje se zove Kalemegdanska tvrđava i tako dalje, koja zaklanja Kalemegdansku tvrđavu iz tog divnog centra Milan Gale Muškatirović i tako dalje. Ti jedva vidiš to, to ne sme da bude zaklonjeno po propisima i tako dalje. To je, znači, vandalizam, ne urbanizam, mislim, to je strašno za mene. Sem toga, kako se zove arhitekta Bakić koji je rekao, evo, kad padne neka veća kiša u Beogradu, obzirom da je sve popločano, sve popločavaju, znači, nema zelenih površina, dođe do normalu. Kanalizacija ne može da primi, onda imamo poplave. Zašto? Zato što nema vode koja će upiti, nema kanalizacije koja će primiti to. Znači, te i gradiš, a ne vodiš računa o jeste ponude i potražnje, ali obezbedi prethodne uslove. Pa to ti je u Novom Sadu isto, čim padne kiša, onda jevrejska i futoška, tu sam živio 10 godina, ne možeš vodati do kolena. I reći ću još jednu vrlo važnu stvar. Ako želiš baš nešto da gradiš, plati porez na građevinsko zemljište. A oni koji znaju o čemu pričam, znaće i ko treba da plati. Bez lex specialisa, Moliću, je li tako? Plati gradsko građevinsko zemljište, porez, može mnogo lepih stvari da se napravi u ovom gradu od toga. I na kraju krajeva uopšte nije bila bitna ni stranka, ni partija. Znači, da ne bi bilo urbanističkog haosa, treba angažovati arhitekte svetskog glasa koji znaju o čemu se radi, koji znaju šta će sa otpadnim vodama, koji znaju šta će sa kanalizacijom, da li ko priča šta je sa beogradskom kanalizacijom. Gde ide kanalizacija iz Beograda na vodi? U Dunav. U Savu. U Savu. Pa da li je to uradio? Šta je sa nekim kolektorom, nekim izvođenjem i tako dalje? Pa dokle, mislim, pa da je to jednostavno... Živimo na čarobnom mestu, tako, mislim, na ušću dve reke, Save i Dunave, dve velike reke, na čarobnom mestu i tako dalje. U šta treba pretvorimo to? Evo još jedno kratko pitanje, pa da s njim zaključim ovaj razgovor. I čujem ga, pa dnevno u proseku 5 do 10 puta, a to i vidimo da su nam, pošteno rečeno, plate u banani, standard nije baš za pohvaliti se, a svi stanovi se rasprodaju iz gradnje. Pa dobro, da, to je normalno, mi imamo jako veliki pritisak od kada je počeo ovaj rat u Ukrajini, da koliko je došlo, ali ja čujem ruski, ukrajinski, pravim razliku, mislim, boravio sam i u Rusiji i u Ukrajini, pravim razliku, mada svi praktično ti koji su došli ovde govore i ruski, i to je, ruski je, ono, kao... Crnogorski. Ma čak i manje razlike, verujte. Čak i manje razlika, ali su oni izvršili pritisak, njih je došlo jako mnogo, cene su otišle u nebo, iznajmljivanja stanova i stanova koji su završeni i tako dalje. I glede toga, ovde se zaista može desiti u negativnom smislu jedna eksplozija gradnje, grada koji infrastrukturno prvo treba bude pripremljen na tu gradnju. Da li će onda to dovesti do pada za nekoliko godina, jer sad to opet vraća malo na onu priču o policiji, vatrogascima i vojsci, zato što kad sam radio na primorju u Hrvatskom, onda sam upoznao neke ljude, recimo iz nekih tako malo bitnih struktura, i nudili su mi da uđem u njihovu policiju, zato što doslovno u Hrvatskoj neće niko da rade za platu od 950 eura, primaju čak sa trogodišnjom školom i uz neko minimalno doškolavanje tamo možeš biti inspektor. Da li će ovde biti taj princip da će sada sve će se graditi što se može, onda će doći do vraćanja Ukrajinaca, Rusa ili samo Rusa, kako god ih podvodili u matične zemlje, možda će se
ovi takozvani investitori ili šta god da su iz Emirata i sličnih država. Ja mislim da ih je mnogo, mnogo, imao sam prilike da razgovaram na put bez povratka. Razgovarao sam i na Donjem Dorćolu i sa Ukrajincima i sa Rusima koji su već upisali decu u osnovne škole, oduševljeni su kako Beograd izgleda, kakvu okolinu ima i tako dalje. I ono što sam pre neki dan i pročitao i tako dalje, prognoze određene, da bi cena rasta stanova, cena stanova i tako dalje, mogla prestane da raste. Ali se više nikada neće vratiti na staro. A moglo bi da se nastavi. U zavisnosti od toga ponude i potražnje. U zavisnosti od toga koliko ljudi dođe ovde. Ali oni jedni od drugih čuju, pričaju o ciframa od 100.000 ljudi koji se već naselili u Beogradu, od kada se ovo počelo. Vidiš mnogo automobila ruskih ili ukrajinskih registracija, više ruskih nego ukrajinskih registracija. I tako. Ne znam da sam u nedeljniku pročitao u stvari nekoga koji je želao da ostane anonimno. Očigledno je Rus, ne slaže se sa ovom politikom i tako, mislim, on ne razmišlja o strategiji, on razmišlja da je njemu dobro, tako, i njegove porodice, ja to potpuno razumem, ali treba razmišljati i o narodu, o naciji i o tome šta će se u budućnosti dešavati. Treba biti Kines. Da, da. Imamo, kaže, neizvesnu budućnost i još neizvesniju prošlost. A prošlo se... Jako nam je neizvesna prošlost. Na ovim prostorima menja češće od budućnosti. Da, da, da. Veljo, hvala ti puno. Hvala i tebi. O svemu i svačemu sam povalo, je tako? Meni je to drago da sam te dobio nakon duže vremena. Ok. Pozdravljam te, pa ćemo se vidjeti. Poštovani gledalci, hvala i vama na pažnji. Hvala svima koji verno prate naše emisije i žele da pomognu u radu naše produkcije. Možete nas podržati simboličnom donacijom ili kupovinom naših proizvoda na sajtu balkaninfo.rs.